Da. Evo, pitanje glasi ovako. Slušaj me pažljivo. Ako ne da stavi prs na glavu, blesavu. Ne mogu staviti prs na glavu kad mi je maska na glavi. Na uho stavi. Dobro, da. Nema što smijeti, ozbiljno pitanje. Pitanje glasi. Koji Brazilac je zabio gol Hrvatskoj 2005. godine u Splitu? Ronaldinho, Romario, Zé Roberto, Ricardinho. Razmisli dobro, nema odmah, ako treba gledati, da izbacimo gledatelje. Jesi ovaj... Jesi dobro pročitao? Jesi dobro kužio? Je li, ja koliko znam, Brazil nije nikad igrao u Splitu. Ma idi u pičku, ti uvijek nešto sereš. Dobije, idi u pizdu materinu. Pa nisam ja pisao, to je produkcija pisala. To je Džambo izmislio. Ma nema, nije Džambo, nije Džambo uopće izmislio. Jel ti lijepo piše 2005. godine? 2005. ne sada. Igrao je Brazil sa Hrvatskom prijateljsku utakmicu u Splitu. Tako je. Aha, joj, dobio Džambo, oprosti, ja sam se zajebio. Ma ti se ovdje zajebeš, idiote, jedan glupi. Koji Brazilac je zabio gol? Ronaldinho? Romario? Jojantino ne može biti Brazilac, već samo može biti Argentinac. Zagorac. Ili Zagorac. Ajmo dalje. Šta dalje, podgovori, idiote, jedan. Kako dalje? Ronaldinho, Romario, Zé Roberto i Ricardinho. Pa to bi trebalo znači. Ja bi rekao Jojkatino. Kako? Jojkatino. Kaj se smiješ kretenu? Pa daj lijepo da te čujem. Moraš malo jasnije, Jarane. Jojkatino. Jarane, ne čujemo te iza maske. B. Pa B nije to, Romario je B. Onda Jomanio. Pa ne Jomanio. Ne znam, evo ovo pitanje ne znam. A kao druge sve znaš, ja onda? Ove druge sve znam. Alo, imamo neko gledatelje da mu pomogne? Može, ajde. A počneš na pola ako hoćeš. Halo? Imamo gledatelja? Dobro večer, Hrvatice ja i Hrvati. Umije, Jarane, ja sam tebi zaboravio reći kad si došao, ovako. Da. Jedan moj prijatelj, ne šuškaj sa rukom, budi na miru. Da. Jedan moj prijatelj nakon 19 godina je došao iz popravnog doma u Sarajevu. Meni je drago da se vratio, zove se Petar Petrić. Petre, svako ti dobro se vratio. Ovaj, on mi je donesao snimku kad si se ti boksao sa ovim, sa Cezarom. Da, da. Braco je to izvanredno sudio, a pokazat ćemo ti, on mi je sad donesao snimku, znači to je snimka stara 18 godina, kako je to izgledalo kod njih u popravnom domu, hoćeš vidjeti? Jebote ona ti njega. Evo, ja u popravnom domu nisam nikad bio, majmune. Jebote on, Jarane, da oni... ne govori. E, jel ti mene ne čuješ? Ma ko te jebe? Jel me ne čuješ zbog maske? Ne čujem te. E, pa onda me slušaj sad, znači. Neću te slušat, čujem te, a neću te slušat. Slušaj, znači, oni su... Ko te jebe? Jarane, oni su u popravnom domu gledali tvoj meč. Ma jebote, popravni dom! Ja sam vama 100 puta objasnio. Gledali su te. Šta je popravni dom? Ja u popravnom domu nisam bio. Jebite se! Pa nisi ti bio, ma slušaj šta te jebe? Govorim. Ali oni su gledali kad si se ti boksao, pa samo ću ti pokazati kako je to izgledalo. A nabijali su svi za njega? Evo, ajde, daj da pogledamo. Evo, sad ćeš vidjeti, gledaj. Bija za tebe, svaka im čast. Da. Jesi vidio, Jarane? Nisam. Nisi vidio? Niti neću. Ali gledaj. Neću.
Slušaj me malo, da ti, ne, aj da ti objasnim. Mene jebati za popravni dom, ja nisam u popravnom domu nikad bio. A gdje si bio? Nisam tu bio. U Đačkom domu. Ajde, ovako. Da, ali oni su to, Jarane, gledali u popravnom domu. Gledali su kad si ti boksao sa Cezarom. To nema, nisi ti bio tamo. Nego su oni gledali, gledaj kako su uživali. Zato je li Braco pošteno sudio? Pogledaj li su sudio? Dajte, pustite mu ponovo. Pa, da. Nemojte me jebat za domom, Bog vas jebao. Pa bio si u domu? Nisam. Pa sam si bio si bio? U Đačkom domu. Dobro, ajde da javim ovako. Da Jaran koji je bio u Đačkom domu je boksao protiv Cezara, a ovi s popravom doma su gledali taj meč. Još tako da kažem? Pa tomu ja i govorim. Pa da, tako si rekao, da. Evo, pa pogledaj, ovo su sve iz Đačkog. Nećete gledat. Gledaj, prvi i drugi red su ti svi iz Đačkog doma, pogledaj. Neću gledat to gluposti. I nemojte mi u Đačkom... I kakve veze ima sad ovo pitanje u domovima? To je sportsko pitanje. To je istina. Ovo je nogomet, ovo je boks. Pa htjeli smo ti samo pokazat koliko su ljudi u Sarajevu oduševljeni sa tobom, razumiješ? Da, jesu, pizu materno. Jesi vidio kako skačuju? Pogledaj od sreće. Je. Boga mi skaču. A evo, ko ćeš pogledaj da vidiš kako su veseli. Neću, idemo dalje. Pa nemojete mene jebat cijeli život, nisam ja vaš balavac. Ma tako, bravo. Dobro, Džambo, ako neće gledati... Dobro, da, okej. Samo smo mu htjeli pokazati koliko ga ljudi vole. A vole ga ljudi, da. Da, i u Sarajevu, i u popravnom domu, i u Đačkom domu. I u Đačkom domu. I u Đačkom domu. I Đačima svuda gdje je bio. Jebo ti, popravni dom, mate. ništa, ajmo... A ti si kriv, majmune. Ti si. Opet idemo, šta, zašto kriv ja? Našu pičku maternu. Eto, veći, Džambo. Evo, veći, Džambo, aj za ti moj. Jesi... izjavio da sam ja bio u popravnom domu. Ja sam vam rekao šta je popravni dom. Ubijanje. Da se popraviš. Uzmite ovaj... Kuljak, da. Uzmite ovaj... Senju, sivi dom, pa ćete vi šta je popravni dom. A sivi dom je popravni dom. To je daški dom. A ne... Pa odjebi ti! Znaš kak ti maska lijepo stoji, izgledaš, stvarno super. Masu pizu, mate. Hoćemo ti pustiti gledatelje, možda neko ko prati sport pa će ti pomoći. Ne, bez popravnog doma, ne popravnog doma, mnogo me kao govorio. Ne, da, normalno. Kvi si, tako je. Halo? Dobro večer. Dobro večer. Jarane, ja ti znam odgovor. Halo? Ja mislim da ti je pod B, Z, Ronaldinho i Cardinho. Pa gdje ti, šta pričaš ti? Halo? Koji Brazilac je za... Halo? Dobro večer. Dobro večer. Evo ovako, kao prvo ja bih pohvalio Jaranovu frizuru. Bravo. Majke mi izgleda kao da ga je kava požvakala. Tebe predaju! On! Jebo! A kao drugo... Evo, sad ću ti pomoći da odgovoriš na pitanje. Neću, ne slušate, Manjune. Kao drugo... Daj, slušaj čovjeka, hoće ti pomoć. Ma ko te jebe i tebe i njega? Kaj, lažeš da si bio, da nisi bio u popravnom domu? Jesa, ko vas jebe? Bio si u popravnom domu kada je tata bacio van iz pijedora. Jesi da ti jebo? Dobro, a sad ovako... Jesi da jebo, možda? Nisam, ali bi... Pa onda... Bi ga, a? Hoćeš da se skinem, pa me jebi. Jara, ne budi kulturan. Kao drugo... Ma maš u pičku materinu! Dole, nemoj se žicirat, ajde. Maš! Ne... Aj, si ružan i... Ne zje, daj, vasni to, se tega.
Pašće ti maska, kaj se živciraš. Tu si kunjak. Jaran je čovjek ti pomaže, daj i lijepo. Jebo te on, a ti njega. Dobro, ovako, a kao drugo, a kao treće, točan odgovor ti je, a daj mi pročitaj kaj piše pod A. Ne znam. Daj pročitaj. Ne znam čitat. Ronaldinho, jel je? Ne znam čitat. Je, Ronaldinho, da. Da, Jaran je točan odgovor ti je, a... Tu si kunjak. Napokon možeš priznat da si bio u pokrenom domu, nije to ništa strašno. Kako se jebe? Pa dobro, popravni dom je učenički dom, đački dom, to su... Halo? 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 Dobro večer. Ima koga? Ali. Jarane, zašto si tako brzo pališ? Ne kužim te, majke. Vašu pičku materinu i ti. A jebemo, pa stvarno si bez oraza, majke. Ti si kriv za to. Zašto, majke, zašto ne kriv? Vašu. A ti znaš ko je izmislio to popravni dom? Ti si. Ne. Ti. Ne, nego Džambo. Ti. Džambo. Ti. Ti. Nije Džambo, već ti. Jebo okay. Ti topljavni dom, mate, jesu samo. Jorane, nemoj se živcirati. Od jebi! Pa pada ti mikrofon, kuši. Pa ko te jebe? Imamo nekog na vezi, halo? Halo. Halo? Crkvi. Šta je ovo? Pa prekinuo ti je, spusti slušalicu. Svašta. Pa kje zove koji kurac? Halo? Ma idi u pir. Kje zoveš na Jarno se ugone se u kurac? Pa da ti pomogli za Jarano. Znaš pitanje? Ne znam. Niti ne... Znam, a neću vam jeć. Kako neću? Jedite se. A nemojete mene jebat! Pa ne vas će popravo dobro, ja sam čovjek od 60 godina! Nisam vaš majmun! A 59, ja... A ko vas jebe? Ali Jarane, raše nogomet na raše domu! Pa jebite se! Halo? Jarane, nemaš 60 godina, nego imaš 50 godina. A još malo! A još malo ti ne stavim, još malo. Evo. Slušaj, Jarane. Ma jebite se! Čekaj da ti kažem samo Ma nešto. A ko te jebe? Jednoj gledateljici... Ma ko te jebe i nija, sviju! Šuti dok pričam. Neću! Nemoj tako, Jaran, biti bez ono. To je producent naš šef. Ma koga jebe? Stavit ćemo ti filter pa neće moći disat onda. Ma savi kujac! Nemam ja ti. Tebi savim kujac usa. Da ga slušaj, pušiš. Jarane, prošlu subotu mi smo zaboravili tvojoj prijateljici Ani Zmajli iz Rijeke čestitat rođendan. Pa evo, ovim putem je čestitamo, a danas rođendan ima naša Aleksandra Bukovčan, odnosno Alex Wild, to je naša prijateljica koja će za jedno 2-3 tjedna doći u emisiju, pa evo, od cijele ekipe želimo im sretan rođendan. Svako dobro želimo. I ja isto. E tako je, što je lijepo kad čestitaš. Jesi vidio koliko su prošlu subotu, koliko su tebe ljudi zvali? Da. Jesu, ali su pili pametni, nisu me zajebavali kost. Ko sad, što me zajebajete? A nije, pa hoće ti pomoći. Ko će zajebajati? Ti su već ljudi što jebim, pa kaj ti je? Pa nisam ja vas balava, cel. Jarane, ti si balav, gled, imaš koliko, 59 godina? Jarane, 60. Vjeruj mi da njih 99% ne zna ko je ispod te maske. Da. Daj se pogledaj se na ekran tamo, jel bi se prepoznao? Ma oni, daj. Oni nemaju pojma ko je. Kuži. Ali znaju po govoru. E pa, sad, da li znaju? Otkud oni znaju? Možda misli da smo mi smontirali govor. Da. Ja sam mislio kad sam te prvo vidio da je Željko Mavrović. A jebote ona ti njega. Željko Mavrović u prostu. Ajmo još par gledatelja da ti pomogu. Ajde, vidim. Ajde. Neću nikog. Kad me zajebajete. Halo. Halo. Dobro večer. Dobro večer, veliko poštovanje iz Splita zovem, bio sam na toj utakmici, pomogao bih gospodinu Jaranu ako mogu. Može, izvolite. To je, gol je zabila svastika od Romarija. Romarija. Dečko, do tebe ispod maske je dečko iz sivog doma. Hvala. Jebo ti sivi dom, mate. A sad nisi ni sivi dom, jel da? E, sad i ti. Ajdemo još jednog da vidimo šta ima. A još jednog pa Jarane odgovorio. Da. Neću si odgovorit. Halo? Braćo? Bog živjeli, kak si? O, Bog mili, kak ste meni? A tak,
malo se zezam. Kaj Jumbo vas oblekel tako, oni svi pate od hipohondrije, jedino ti ne. Ne, kod nas toga nema, kod cigana nema toga. Znaš od čega ti patiš jedino? Od čega? Od kuca. Od hipohondrije. Kaj? Od cigohondrije. Ne znam kaj to. On pati od kuca. Alo, nema biti prost, idiote jedan. I vi ste svi žensko lijepo pričam. Ljubomora si na mene, jel da? Jesa, hvala Bogu. Viš otišla, sad radi tebi sam izgubio komada. Svala se bez oroda, majke. Hvala Bogu. A hvala Bogu, tebi što je hvala Bogu, hvala Bogu. Tane, tane. Kaj si mešaš u razgovor kada razgovaram sa ženskom? Moja, to je moja polovnjača. Hajdo? Halo. Dobro večer. Dobro večer. Tako malo. Daj šuti, pa nemoj biti prost. Oprostite, malo. Dobro večer, izvolite. Dobro večer, samo da vas pitam, ovaj mali čelo, koji je to? To je brat od Jarana. Jarano, brat? Da, pa vidite kad frizurimo. A, baš je slatki, onakak buflić mali. Oni vamo pa će se buflića. Viši, ko buflić? Tak si nikak mali buflić. Oni vidi. Pa vidim te. Da. Ne vidiš me. No tu se okreni, tu sam iza tebe. Evo viš. Da, jes. Je. Okreni se. No, gle, eto te kak Željko Mavrović. Isti, isti. I visina, i težina, sve. No. Okreni se, okreni se. Gle, kak je slatki. Ma slatki. Je. Buštlica mala. Ajde, jebi se. A daj pomogni. Nemoj biti takav. Ajde pomogni buhtlici ako znaš točan odgovor. Ma nemam pojma. Ne, onda sad se javila. Pa samo da ti čujem glas, buhtlice. Ma da. Nemo ga pas. Kako te ljudi vole, pa za čujem. Oj, oj, moje si misit. Ma šta? Zašto Jarovi tako pa? Ljudi si stvarno vole. Odjevi ti. Ona sa mnom je zgovaja, ne s sobom. A, oprosti. Sobom, buhtlice moja. Najveće si. Pa samo da te čujem, nikaj drugo. Jesi me čula? Laku noć. Jesam. Laku dobro, noć. Dobro, putlice moja. Laku noć. Pitaj, da li bi se jebala s tobom? Pitaj. Ne, nije ona za jebačinu. Halo? Halo? Ne vidim ništa u pizu, maternu. Ajde, odgovori pa da idemo dalje, ajde, nemam mi žipcira dvije. Evo, a! A! Ček, ček. A! Akrem ti ga. Aknem ja tebi. Što, akreš, što žvakriš? E, trbuh me boli. E. Dobro večer, izvoli. E. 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 Jajan. E. Ti si Inventurić. Kaj sam ja? Inventurić si. Inventurić ti si kutić. Aj, laku noć. Jadane, šta si rekao A, jel? Aknem ti ga. Ne, ozbiljno te pitam. A. Bravo. Je, je. Hvala Bogu da je, pa nije mi jaja budala. A što li se ono rekao? A što li se ono rekao? Kaj? Što li se ono pogodio, odmah rekao? A jetno sam onda, a vi mene nećete slušat. Evo, vidiš da si znao odgovor, Jarane, samo se nisi mogao sjetiti koje godine bila utakmica. Tako je. A tako, smo ti rekli 2005. i pisalo ti je normalno da si se sjetio, pratiš sve utakmice. Džambo, daj pošalji, molite gospodina da donese pitanje. Evo, sad će, misliš na našu Anđelinu? Ne, ne, na ovoga. Evo, ajde. Gojte, pa ja ću guštio mati. Sve mi boli u pičku matenu. Oje, bote. Kako ovo pitanje, Džambo, pa di si to našao u pičku matenu? Ma ona je pitanje, to nikad u životu nije niko čuo za njega. Ovo ste morali čuti, sigurno. Ma da, jesam. Ovo... Moje se jebat. Evo ovako, slušaj me dobro. Ovo su teška pitanja, tako znaš. Stavi dva prste na glavu svoju. Slušaj. Prijestolo naslednje Nikolac... Jeboci, Bogu, vas. Džambo, pa svi si stvarno idiot, majke mi. Pa no, to si tek sad čuo. Vidi, znao.
Čekaj, ovako. Pitanje glasi. Prijestolo nasljednik... Jeste je nasljedno sin. Nemoj pomagati, majke. Je tenčino. Hoćete filter na masku? Daj nam... Daj nam ovaj... Prestalo nasljednik... Prestalo... Prestalo... Jeste na nasljednikov sin. Je, boce, žao mi, stvarno, ovo nema. Budaleti da sad sam ti ja, jeko. Jeste je nasljednikov sin. Pa kakav sin, majmure, šta sin? Pa nisi li pročitaj, aj pročitaj, ajde. Lambrač mi jebote. Aj pročitaj ti. Vidi ga, idiota. Ajde ti, ajde. Ajde ti meni pa sad piti pa čapavati, ajde. Ja znam odgovor, samo ne znam pročitati prvu riječ. Ajde. Nemam pojma. A nemaš pojma? Kako jebote. Ajde, ajde čite pomalo. Prijestalo nasljednikovica. A pjesa Nasljednikovića je priložnica. Dvojska budala, budala. To si ti. To si ti. Janjeva. Nisi dobro pročitao, dvorska pročitao je točno. Dvorska? Dvojska luda. Pa luda ne budala, vidiš kak si, na pamet čitaš majmuna Jan. Na pamet čitaš. Janjevina. Kljana. Ovo ne znam, evo mi. Pa jesi išao u školu, popravi dom, Bože moj, a sad ne daš pročitati, ne daš pitanje odgovoriti. A školu se završio 12 razda kuraca moga. Ajde. A, pjeste je nasljednikova i tuja. A koje se odgovori? Odgovor je... Sad mu ti pročitaj odgovor, on je pročitao pitanje. Da. Da. A šta ja trebam pročitati odgovore? Jer ne budi miran sa rukama. Jer... Da. Pa ne mogu, sve me srbi, sve me boli, pisa mi se, jebe mi se sve. I pisažle ima. Hoćeš da ti pošaljemo nego da te malo počuva? Neću, hvala. Dubravku malo da te počuva. Ne, hvala, neto. Remžu pošalj. Nemoj me jebati, Remžu. Šta je, pa Remžu dobro čovjek. Dobro, aj, pročitaj mu, brazo, odgovor. A. Dvorske lude. B. Kralja. C. Prestolonasljednika. I D. Cara. Ne kara, nego cara. A čite se kara. Ja bih rekao ovo djece Nasljednikovića. Moj konačan odgovor. A po koji? Nemoj reći konačan, zajebat ćeš se polako. Da. A ja ti velim, to je to. Znaš šta znači priležnica? Znam. Šta? Kad legli kraj njega. Priležnica znači... Kad legneš kraj nje. Pa nje. Ne. Priležnica. Šta je? Prilegi se. Priležnica znači ako... Ne biležnica, priležnica. Čekaj, ja odgovaram. Dobro, ali pa nisi dobro odgovorio. Jeste, kod tajnika Filipovića kaže... Pa jebo te on. Jebo od tebe, nemoj zajbavati. I pozdrav je Filipa Tanjikovića i hvala mu lijepo na jođenzarskoj tojte. Jarane, razmisli malo, pozdravio si Filipa Tarikovića. Taj Filipovića, pardon, oprosi. E tako, ja neću znat koga pozdravljaš. Da. Sad mi reci šta znači priležnica. Priležnica znači ako jedan primi ovaj... Čekaj, da se sjeti. Dobro, samo ti razmisli. Ako jedan čovjek ima ljubavnicu, to je priležnica. Znači, priležnica je... Od oženjenog muža
ljubavnica. E, tako je. Znači da onda ona ne može biti od prijestolonasljednika, nasljednika, jel tako? Jer znao si da je prijestolonasljednica ljubavnica, onda ona... ona pa čekaj, može biti. Kako? Pa jedi ga, može. Recimo, ako je, ako sam ja oženjen, da? Moja ljubavnica je meni prijestolonasljednica. Žena? Ne. Ne kužiš, moja ljubavnica. Dobro. Sad zove prijeljezi. Ja nema prditi, idiote. Pa isto, ti prvo ili ko je te prvo? Ma braco, jebe ti se, imaš masku. Dobio, dobio zabo, jako imamo masku. Tako je, da, možeš raditi kaj hoćeš. Znači, Jarane, dobro si rekao, priležnica je ljubavnica. Prema da. Tome, ako prestalo nasljednik ima ženu, to mu je žena. A ova drugava je priležnica. Pa nije mu ona priležnica. Kako nije, jebe mu mater? Pa kako? Ili su padnica. Pa nije, znači ona je od nekog drugog onda, ne može biti od njega. Kako? Ali ona je njegova priležnica, nemoj me zajbavati. Ili su padnica. Pa nije su padnica, priležnica isto. Kako nije isto? Čekaj samo malo, daj otvori Wikipediju tamo, Zoki, daj da vidimo kaj piše. Možda sam ja pogriješio. Ma ti si pogriješio 100%. Idiot. Čekaj, idiot. Čekaj da prekontroliramo. Kjeten. Znači on je u pravu. Pa normalno da sam u pravu, pa nije. Ajde, hvala, kurša ti. Pa nisam ja budala ko ti. Ma ne, ne govorimo mi za tebe, Jarane. Ko te jede? Jel pitam on, Tonca je u pravu? Znači, pa popusti mu kraju. Znači, ajde. Dobro si mi rekao. Pročitaj, Jarane, pitanje i reci odgovor i to je to. E, priljeznica. Da, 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 sad pročitaj pitanje i odgovori i to je to. Pročitaj, ajde. Prestalo nasljednica. Kaj se vraješ? Ajde, pročitaj sve. Iz početka. Nemoj otkrivat ruke da ne bi dobili nešto. Dobit će skunjat. Sifilis. Pošpricaj mu bar ruke, braco, dok ja vam da Dobro kaži, da, da. Dobro, dobro. Gdje ste najljepsko pjestelju nalosnjeritkovata? Gilezica. Dvojska luda, kljana. A koja hrana jebimo, ma koja? Pa piše jebota. Ti piše hrana, di, aj, di. Ne piše kljani. Šta? Hrana? Na kljaju, kljajeva, ti si vodite, ti čitaj, ko ti jede? Pa ja ću pročitati odgovor, majdano. Ko ti jede? Aj, odgovori. Tako, Jarane, bravo, aj, braco, pročitaj me još jedan. Ajde, pačko. Može? Hoćeš da pročitam? Ajde, pročitaj! Ajde, majmune. Dečino. Alo, nema vređat. Ganska. Alo, nema vređat. Manjine, nema vređat, najbačeš. Iš u zatvor odmah. Prijestolo nasljednikovica je priležnica dvorske lude. B. Kralja. C. Prijestolo nasljednika. I D. Cara. Kara. E, C se čita K, a tu piše cara, a ne je cara, nego kara. Ajmo mi ovo zajebat, da ja odgovorim, konačan odgovor je moj. Čekaj, još malo da ja razmislim. Razmisli, bolje, nemoj se zaletavati. Da, da, da. Neki dan se Fraj zaletio, si vidio na Držiću, je tam pokupio i tramvajsku stanicu i sve. Ja bi rekao priljeznica. Razmisli dva put, daj još jedan put. Polako, polako. Tako. Koncentriraj se. Viš, kad stavio ruku na glavu, blesavu, odmah zna. Pa nema prdici, Jarane, ide u kurac. Pa imate maske, šta vas? Aha, dobro. I kamerman imaju maske, tako da niko ne smeta. Ajde, odgovare! Kamermana. Ajde, odgovori. Jesi razmislio, Jarane? Jesam. Još razmišljam.
Daj mu malo snimi glavu, gledaj kako ima prezoru lijepu pičku, strašnu prezoru. Lijepi moja Jarane, lutko moja, jedina. Jarane, hoćeš gemišnja da ti donesu, ili pivu? Daj pivu. Nema pive, ne može pive, ništa. A da, da, je maska je, pardon. Ništa. Kako pivo? A on bi preko maske pio pivo je. Bože. Ne može. Bože, dragi, pa to je, svala si dio od majke moje. Kako bi sa maskom pio? Jedino ovo, kroz ovu rupu. Hoćeš telefon koji da ti pustimo? Ajde, baš da čujemo. Ajde, zovni. Možda ima neko koji ima plavu krv, pa onda zna to je taj odgovor. Evo, sigurno. Halo? Ne, cijete, probamo. Ili neka prelečnica. Halo? Se čujemo? Čujemo se, dobro večer, izvolite. Evo ovako, ovo pitanje, Jaran, daj mi pročite pitanje da vidim na ekranu. I stavi naočale. Dobro. Ima voditelj da... Daj mi ti pročite. Ja nisam voditelj. Neću ovog cigana... Ma odjebi! Neću! Ajde buhlice. Neću jebode buhlice. Pitaj, gospodinu pitanje. Da ja postavim pitanje. Pa da ti? Prijestolo naslenikovica je, priležnica dvorske lude, kralja... Ajde, kurac. Prijestolo naslenika i kara. Caja. Šta? Moj konac je dvorskovoj caj. Kara? Kaja, da. Halo? Ne pijete ga malo. Dobro večer. Paljen Isus. Ma ne znam, ovo je ateista, ovo je komunista. Ajde, Bog. Ko je tvoj, ajde, nemoj mi jebati, daj ga odgovori. Daj ti odgovori, ne znam ja. Šta je stalo? Ja sam neko Caja. Halo? Halo? Dobro večer. Da, prekini. Dobro večer. Dobro večer, hoćete pomoći Jaranu, molim vas? Mogu samo da mu kažem da stvarno izgleda ako kreten s ovom frizurom. Jeste ti je tata i ti. Nisam ti to ja rekao, to je ono. Pa Jarane, molim te, samo skini, izgledaš ko Mavrović sa... Raku noć, kretenkino. Izgledaš ko Željko Mavrović sa koronom. Kretenkino, raku noć. Jarane, nemoj vrijedat čovjeka. Pa jebo te ona ti njega. Pa hoće ti pomoć. Pa jebo da hoće mi pomoć, ne bi mi, ne bi me zajedalo. Oduševljen je sa tvojom frizurom. Dobro, ali on ima svoje mišljenje, Jarane, prosti. Ako je tako. Imam i ja. Pa dobro, imaš i ti. Čovjek je rekao da izgledaš ko kurac. Jarane, a izgleda ti ko dva kuća. Ono meni govori, čovjek rekao. Jel može biti malo donesi prosti da budeš fin malo? Tako. Ne mogu. E, možeš, ajde. Daj. Ne mogu. Ajde, ja sam gledatelji prema meni takvi. Amen. Vjerujem u Boga Oca Svemogućega, stvoritelja neba i zemlje, i u Isusa Krista, Sina njegova jedinoga, Gospodina našega, koji je začet po Duhu Svetom, rođen od Marije Djevice, mučen pod Poncijem Pilatom, raspet, umro i pokopan, sašao nad pakao, treći dan uskrsnuo od mrtvih. Evo, vidiš kako možeš biti lijepo kulturan i tako se trebaš ponašati. Jebajte! Pozdraviš gledatelja i kažeš mu dobro večer, hvala tako što si mi pomogao. Ma jebi se. Iako gledatelj ga vređao, moraš šutiti, ti si javna osoba. Ti moraš šutiti. Jebo te javna osoba. Ne, radna, mi smo, Jarane, katolička zemlja, jebi ga, jesmo svi u kurcu budi malo, kurs. Ali trebamo biti kulturni, tako. Pristojni i ponižni. Ajde ti džabu kurac isto, halo? Halo. Halo. Me, dobro večer. Krofnice. Je spao Bandiću pod Kosilicu u parku. Krofnice. E ču, Jarane. Muci, muci. Odgovoriš, gospođi. Ma daj su pičku, mate, ne ti i ona. Gospođa. Jeste mene nasi zajbavat. Pa ko će se bao žena će... Pa daj, idi u pičku, mate. Džambo, ti, džambo, stvarno... Daj me jebete. Dobro, Jarane, reci ko je tvoj. Hajde, idemo. Ali jedan. Daj da idem doma, ovdje pičku mati. Ajde, idem ti. Reći ko je pite. Ajde, evo, uzet ćemo još ovaj telefon, ajde. I onda odgovor. Ajde, svujac. Halo? Ovo je pe mene jebat. Pa ko te jebi, ti sam sebe jebeš. Halo? Halo, se čujemo. Da, izvolite, dobro večer.
Evo ovako, imam jednu primjedbu, to je prigovor. Mogu vam u studiju reći u vezi Jarana je primio prigovor? Kažite. Može, recite. Svaka evo ovako, Jarana, ti čovjek kaže istinu da izgledaš ko kurac, onda izgledaš i ti se nemaš kaj ljuti. Tako je. Ti kaj se ljutiš, neće se promijeniti kaj izgledaš ko kurac. Tako je. I on se mi kurac. A ti izgledaš ko dva kuca, tiska ti materna. Majmuna. Evo ti odgovor. E, dobro si mu rekao, Jarane. E, svaka ti sam. Ali budi fin. Ma daj se pičku materu. Bože, dragi. Džabu, ti stvarno mene stara si idiota, majke moja. Pa idiot si, kod ne? Halo. Halo, dobro večer. Dobro večer, izvolite. Evo ovako, Lovrić Ivan sa fakulteta pitanja i odgovora. Da. Javimo se. Izvolite. Evo ovako, presjena, ležica od A, dvorske lude. Aha. Od B, kralja, po C, prestorog nasljednika i po D, cara. Da. Reci, Jarane, šta misliš da je, da li je po D? Ja bi rekao po D, kaja. Popušiš mi kaja. Evo, i kako moje, jabo jebo ti Isus mate, Isusu, ljeten. I ti, što ga puštaš, majmune? Jebo vam bok, Mateju, pičku. Da vam jebo. Ne, daj, ne dižane. Ne njega, gledatelje, njega ste trebali pošpriti. Jebo vam. Evo je. Ti Jarno. Kažeš, a ti se cigana samo smiji, pičku, Mateju. Neću plagaj, majmune, Jan. Pa jesi čovjek odgovorio? Ajde, ja da ne reci koji je točan odgovor. Milada, neću! E, neću i ide van! Nemoj se, Jare, nemoj mi tako. Ovo je jedno pitanje, tako da moram. Ma ko te jebe? Ajde, odgovori gotovo, ajde. Neću! Ajde, pa nemoj je te mene jebat! Ajde, reci, moj konačno odgovor, ja, tako je. Ili de, koji, ajde. De! Pa nema ću tu. Pa daš u pičku matenu. A koji te... De si rekao, jel ja? Da! De! Koji, ajde ga reći. Pa nema je te mene jebate! Jari pogodio si jebeno, mate! Is pogodio jesi! Pa šta se jebava sada, ajde! Imamo još! Ne jebate, uzijam mozak! Imamo još pitanje ili gotovo je? Koliko sad je uopće? 1, 2, 1, 20. Halo, pitanje može? Stalo si napet, stalo si nervozan, pa daj malo... Ma jesam nervozan, ko te jebe? Idi ti dio, ne ljuza da tebe jebu. Mene jebu, ja sam... Moj tata te jebe. Da. Jarane, ja sam, Remzo, jesi napisao pitanje, jesi? Jesi napisao? Daj, Jarane, uzim pitanje. Ja sam zamolio Remzo da napiše... Jebo te jebno, a ti njega. Evo, sad će ti Remzo donesi pitanje. Ja idem odavde, jebo mi pas, mate! Ne, samo će ti donesi pitanje. Neću, samo će ti donesi pitanje, pa šta pričaš? Ne tjeba mi! Neću na njegovo pitanje odgovarati! Ne, on nosi pitanje! Neću! Ali je ono pisao majmure, glupi! Hoće samo donesi pitanje. Je dublje. Ko? Ti i on. Eto, vidiš, evo, hoće si ti majmunuke svoje, one bosanske. Ja sam majmun, da. Da, budi malo kulturno, nemoj vređati nikoga. Zašto? Ja sam džubre kao i on, zašto tako? A družimo se. A bari si me ljubio, htio se mi jezik uvaliti. Idiote, Jan. Vali ću ja tebi kunja tuži. Evo, Jarane, stiže ti pitanje. Daj. Ja sam jedva prodisao... Ja ću to! Matanju! Kuti! Odjebi! Odjebi od mene! Kad ti vedi? Odjebi! Jesi normalan? Ne zanimaš, Baš van! Baš van! Odi ti. Baš van! Nemoj da te prostrem tu! Ko palačinku! Hoćeš da ja tebe! Ko palačinku! Remzo, daj mi vjeri pitanje! I odi van! Baš van! Gdje si izačao van, ajde. E, tako, evo, pitaj još jednu gotu. Nemojte se tu. Pa bosanci ste, majko vam ljubim. Jebo te bosanac, svakav. On je bosanac. Bolja se. Ti si bosanac, što je zajebalo? Dajte, naravno, da se ne dobiš. Braco, evo, samo da se malo, Jaran, smiri, molim te, pustit ću vam jednu pjesmu, a ti se, Jaran, ne smiri. Ajde. Ma, odjebi! Evo, jednu...
Evo, Džambu, hvala na pjesmi, o Jana se smirio. Čim je čuo sudija, jebem ti mater. Nisam se smirio. Misi? E, pa sad će smirio s ovim pitanjem, jer ovo pitanje je tako delikatno... Neću odgovarjat. Kako neću odgovarjat? Pa još jedno pitanje gotovi smo, Jara, ne može zajebavati. Ali ovo je pitanje... Hoću, ali pod jednim uvjetom da me gledate i ne zajebavaju. Ja nisam niti balavac. E, dobro, istina je to, istina, da. Jedeš mi kurac moj. Evo, evo. Ovo je pitanje bosansko. I to bi ti trebao odgovoriti. A pitanje je izmislio Remzo. Šta znaš? Evo ovako. Jebo te Remzo, ti njega. Dobro. Jarane, molim te, smiri se, pročitajte pitanje, evo i odgovoriš. Tako je. Da bi baš me interesirao šta je Remzo napisao, ajde. Evo. Jebo te ona, ti njega. Remzo je iz jajca, malo miže od jajca, općina Šupak. Tako je rekao onega. A ti si iz Sarajeva, ti iz Bradine. Spičke mate ne sam. Pa ja sam isto spičke mate, pa svi smo mi. Pratiš me sada? Ajde, odgovorim. Ne znam, molim. Čitaj, ajde, da idem. Pa ja isto ću ići. Pazi dobro, gledaj me. Tako, gledaj me. I gledaj... Nemoj me dole gledaj, nego u glavu mi gledaj. Gori, e, tako mi gledaj, ne dole. Lete dvije ovce. Slušaj me dobro. Znači, lete dvije ovce. Jedna žuta, druga desno, koliko košta kila sira, ako ješ ima 17 godina? 21 kuna, 29 kuna, 34 kuna i 41 kuna. Ja vjerujem da nisi me kužio pitanje. Možda sam prebrzo opitao. Kužio sam ja. Gdje je svega ovce ne lete. I neću odgovarjat. Viš kako si... Pa nije u tom smislu što ti misliš da lete, ovce ne lete, znam i ja da ne lete. Pa jesi pitanje... pročito dvije ovce lete, a gdje si ti vidio dvije ovce da ovca leti? Kjetećino. Ovce... Ali Remzo se tako izražava, ti moraš... Pa pusti Jemcu, Jemca je luđa koji ti. Gle, meni isto bilo smiješno, ali kad sam... Da, i meni isto. Meni isto. Ja tebi velim, neću na ovo pitanje odgovarjat. Ovce ne lete. Čekaj. Pa nisam ja vaš majmun. Braco, daj mu ti polagano. A to je umjetničko pitanje. Ma puši kujac umjetnički. Sloboda izražavanja. I slobodni kujac, puši moj. A jesi ti čuo da neko kaže, joj, dala sam sanja da letim. To je umjetničko, umjetničko. Gledaj, ako ti ja kažem, Jarene, ti si kretene, to budi ponosan na to, jer to je umjetničko što sam ti ja rekao. Da. Umjetnost, to je umjetnost. Da, to puši kunjac, je to umjetničko. Isto, isto. Pa nema se smijen, majmur, realno. Pa budi malo umjetnik, nemoj biti idiot, glupan. Budi malo umjetnik. Jarene, ti si jako lijepi čovjek, jako ja to lažem sada. A to je umjetnost, to, sa umjetničkog aspekta sam ti to rekao. Ne, ti si, ja sam tebi rekao sad, braćo, ti si najveći idiot, je to umjetničko. Da, to je umjetnost. Je, Jarene. To je umjetnost, da. Onda budi budi takav. I ti, Džambo, umjetnik i braco. To je umjetničko izraz, on nije izraz, idiot. Umjetnički izraz. Ali umjetnički je on idiot. Tako je. Isto koji ja. Koji ti, da. A ti si kreten umjetnik, isto. Evo, vidiš, i tako se Remzo izražava. Velim, tako ja sam, ja znači, sam Remzo... Kad sam pročitao 15. put, onda sam skužio poanu. Tako je, umjetnički je rekao. Da. Znači, lete dvije ovce. Jedna žuta, druga desno. Koliko koša kila sira, ako ješ, ima 17 godina? Nijedna. Ovo pitanje zajebi. A nisam ja budala. Remzo, ajde, daj, zove Remzo da on objasni. Ma nemoj ga zvat. Pa neko on objasni, on je pisao, brati. Kuja te boli, nije on pisao, već je ovaj kjeten Džambo. Džambo, jesi ti pisao pitanje treće, ne ova dva. Pa nisam. A? Ne, moj čača je pisao. Jebo te onda ti njega. Da ja pišem lijepa pitanja. Da. Lete dvije ovce. Dobro, pa ovce ne lete, budalete. Ali tako umjetnički rekao idiote, Jan. Jarane, vi Anđe, daj zovite mi Anđe. Sad ću ti ja poslati pitanje koje sam ja napisao, da. Pa ćemo poslije odgovoriti na ovo. Pa tako je, da. Kužite, evo ti moje pitanje. Ali ovo je stvarno umjetničko izražavanje. Tako je. Da.
onda ti umjetnički poposi konjac. Evo, molim te da odnesi mu moje pitanje. Pa... Neću, ajde ću. Evo, neću, evo, ovo dremze. Neću to, uopće neću to. Ovaj, odgovaljak. Evo, sad da vidiš kad inteligentna evo. Osoba ko ja... A to si napisao? Ne, ko i ti. Pa evo, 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 evo. Moje pitanje, ajde. To si ti pisao, znači, Džambo? Tako je. Je, je. Koncentriraj se. Sad, ovo, ovo je Remza pisao. A ovo je Džambo. Hoćeš od Džambe ili Remze? Daj od njebi, ajde, požudi. Kako se zove muška mažorečkinja? Mažorečko? Smežurko? Kretenko i rotirko? Ajde, to je jednostavno pitanje, jebe u matri. Pa daj, budu pametni jedan puta. Uopće nije teško, eto, ajde, ja čitaj ti. Neću čitaj, ti si voditelj. A dobro, ja sam ovo, ajde, daj. Ti si voditelj, jebi se. Ajde, sad ću ti polako čitat. Da ti uđe tu tvoju glavu blesavu. Kako se zove muška mažoretkinja? Muška. Mažoretkinja muška nije. Nema mažoretkinje. Muške. Ma ja neću da gledam. Ne. A zašto se jecimo zove mažoretkinja? A zašto ne bi bilo mažu... Čekaj. Čekaj, Jarane, ja postoji medicinski brat. Jesi bio u bolnici? Jesi bio postoji, u postoji, postoji. Ali je medicinski brat je drugo, a ovo je drugo. Nemojte mene jebat. Pa jebemo, Džabo... To nije isto zanimanje. Pa jebemo mater, koji god pitanje on govara, on je uvijek u pravu i nešto. Pa ja sam uvijek u pravu, jer ste vi gama dok o mene svi jedu. Mislite na mene jebat. Ne možete mene jebat. Ko te jebe, budala? Mi smo gadovi i smrdimo, a ti imaš masku, baš ti se jebe, ne da. Osjetiš ništa. Pa doj malo. Pa zato ajde. Ima masku. Ajde, onda slušaj pitanje. Kako se zove muška mažoretkinja? A. Mažoretko. B. Smežurko. Braco, ajmo se ja ti dogovoriti, ja postavim pitanje. Gdje si ti vidio muškarca mažoretkinja? Ja sam vidio majke mi. Kad? Gdje? Ne postoji, idi u pičku materinu. Nema muška, pa penzioneri su mažoretkinja. Ja sam vidio, na utakmici Dinamo Hajduk, evo izašli su mažoretkinje i jedan muški s njima. Tako je. Je, bio je. Je. Bio je, majke mi, tebe mi. Ne. Ma tebe mi bio je. Jesi gledao tu utakmicu? Ma jesam, bio sam na utakmici, kaj. Ma dobro, ti si bio, ali... Ma nije on bio, kaj on bio popolj domu. Nisam. E, vidiš, nisi, šteta što nisi gledao. Ne. Pa nemojete mene dobiti na tu foju. Dosta je bilo zajebacije sa Jajanom. Odjebite. Nisam ja u vaša budaletina više. Dobro, odgovori, idemo doma, ajde. Neću odgovoriti kad ne postoji muški mažuljetkinja. Ne postoji. A šta je ovo po C? Ajde. Ne znam, čitaj. Eto, vidiš, po C. Čitaj. Evo, stavit ćemo telefon da vidimo ko je gledao. Neću. Neću se javljat. Halo? Pa nemojete mene. Halo, dobro večer. Dobro večer, gospod Brato, zovem iz Švedske. A, kaži sam ti, a ti staješ, još si teo Jarinu staješ 100 eura? Je, ja sam... Da, je, ali u kuću. Meni je dao. Kaži, Buras, kaži. Slušaj, zovem vas, to je zovem svog prijatelja Jarana, da dođe gore u Švedsku, jer gore nema koronavirus. Čekaj, jesi ti možda muški mažoretkinja u ovome, u Švedsku? Da, tamo se bavimo specijalno, znači to je posebno zanimanje koje je plaćeno. Si čuo? Si čuo? Da, je. Koliko vas ima u... Čekaj, daj šuti, ide kurac, budalina. Koliko vas ima tamo u tih muški mažoreta? Znači, muški, mi smo smežuranti se zovemo tamo. Smežuranti, pa fino. Ima nas, znači, oko 150 muških i 300 žena, ne? Pa to je, znači vi imate svoj program, a žene imaju svoj program. Tako je, da. Znači, viš da imamo se. Da. Pa čovjek ne laži švedske. Mene jebat. Pa nisam ja budala vaša. Pa jebote, pa ti si sam proti svih. Pa odjebi. Brato, a jesam sam kad sam u pjavu. Kaži, Buras.
Daj molim te, jel Jarane, jel ti dao braco tih 100 eura, jel ih imaš ili nemaš? Ma je pizdu maternu mi dao. Dobit će kurac. Dao što si i ti dao. Ej, ako odgovoriš točno, daće ti sigurno. Ma daće mi pizdu maternu. Čuj, ja imam još 70 eura. Hoćeš ili se slažiš ti da dam Jaranu 50? Pa, ajde, pošto si cigan, pa to su ciganska posla, ba daj 50 eura, koga je. Dobit će kurac koji ti, marš u kurac. Dobit će sad kurac. A ostavi, majke. Ne, ti ne, je ostavio je pizdu mater. Tebi mi ostavio je dva puta. A jebe mi tebe i mene. Halo, ajde, halo. Halo. Dobar večer. Dobar večer. Izvolite. Braco. Kaži. Čujemo se. Ha? Halo. Halo, metni ti ga malo. E, braco. Kaži. Čuješ, da jednom razjasnimo za sva vremena ovo oko Jaškog i popravnog doma. Ajde, čujem. Ja sam Latif Mujić iz Sarajeva. Ja sam Cjeranov u popravnom domu. Kući kuja ceboti. Maču pičku masenu. Zašto on ne priznaje Jaškog sami razlog? Zašto ne priznaje? Njega je uzmi sini! Uzmi sceni u sini dom majmuna! On je... Ciganski! Nema vređa cigana, vidiš kako se pravi? Evo ti pas, mate! U popravnom domu. Da, da. Gdje sad, gdje sad? On je napravio jedan incident, pucao je u jednog svoga zemljaka Srbina. Je! Pobjegao je Hrvatima... Pucao sam u tebe, majmune! Gledaj sada, ja pretpostavljam zašto je njemu to neugodno. Mi smo postali ozbiljni kriminalci, a on je završio u Hrvatskom i dobiva socijalnu pomoć i njemu je malo neugodno reći. Ne, socijalna pomoć! Ta generacija popravljena doma... Masu pičku maternu! E, i on kad dođe u Sarajevo, on se druži s nama, mi njega počastimo. Je, je! I on vidi kako mi dobro živimo, kako mi dobro živimo, a on je trebao ostati s nama. Nema je, veze. Je. Nema veze, u Srbina je puca zemljaka svoga, šta ima veze? Da, da. Njegovu armiju bi izopili. Da, da, da. On bi... Jebo te ona ti njega. A dobro, to bio Srbin ili Četnik? Ja sam bio iznad tebe. Jebo te... Mujić. Pusi kujac, majmune. Ti se mene moraš dobro sjeti. Ko te jebe, nikad. Smo bili više od godinu dana zajedno. Da, da, jesam. To je bio popravni dom, nikakvi džavski dom. Jebo ti popravni dom, mate, ja se njemu. Znate za neko usavršavanje, o, a to je bio čisti popravni dom. Ja sam tebi znači, znači, osoba koja se treba popraviti. Ajme, uzmi celju, sini dom, pa će sve šta je popravni dom. Ljubljadi. Dobro, Jarane, hvala. Vašu pičku matenu i ti oni. Hvala gledatelju iz Sarajeva koji se javio. Je, je, je. U pičku matenu. Ajde, Jarane, odgovori na ovo. Neću, pitanje, pa neću. Jel odgovori na pitanje ovo, Igor? Neću. Nemam ovo, ti odgovori. Ne znam, ne znam. Kako se zove muška mažoretkinja? Ne znam. Kretenko. Ne znam. Kretirko. Kretenko. Mažoretko. Mežeranko. Je teko koji ti? Halo. Dobro večer. Dobro večer. Ozbiljan glas, slušaj. Dobro večer, izvolite. Se čujemo? Čujemo se, izvolite. Evo ovako, da se nadovežem na temu gospodina malo prije. Ja sam čuo da je Jaran bio u popravnom domu zato što je gledao gole dečke kako se skidaju u slačionicu. Može, može. Jaran, je li to istina? Jesam te ne jebo, možda. Jesam te jebo. Pa sam gledao. Možda sam te jebao, pa nisi znao. A dobro, Jarane, kad već govoriš o tom jebanju, ti bi stvarno ušla samo jebanje. Pa kad me jebete? Ma ko te jebe, jes ja jebim? A ti ja. Radiš se i jebati. Nemo zajebati, nemo zajebati. Reci mi se, koliko godina si ti ušao u taj dom? Učeniš? Ujak te boli. Ujak te boli. Jer ja ispitivam tvoje tjetinstvo, jer ja ispitivam tvoje tjetinstvo možda. Pitaj me da ću odgovoriti. Bilo koje. Ja ću ti pitati. Pa dajte me odjedite. Pitaj me pa ću odgovoriti. Pa da. Jesi pušio kurac? Nikada. E onda. A jesi ti pušio kurac? Nisam. E jesi, lažeš.
Kome? Tebi. Kurcu mome. Nema to na jebat. Alo, imamo telefon, daj džabu da idemo, molite. Ali, govori, ide doma, nema me jebat. Neću, neću. Govori, nema pitanje ovo. Ajde, Jarane, pa čovjek ti švec. Pa nema biti tako, reći jedno pitanje. Jebote ovo da ti ajde. Njega. Rekao da se oni zovu Smežuranko, evo. Tako, ko je, ajde. Ne znam, ne znam, evo, ne znam. Ajde. Evo, ne znam. Pa reći jedno. Objavite se tajniku. Evo vidiš B. B, vidiš, a šta je B? Smežuranko. Evo, braco, vraćamo se na ono pitanje od Remze. Neću ono pitanje, pogotovo neću pročitati. Evo, to i gotovi smo. Neću. Ajde, braco, pročitaj. Neću. Lete dvije ovce. Ali ja. U umjetničku. Ja ti rekao, lovce ne lete. Ali umjetnički majmune. Majmune nema umjetničko. Mogu ja reći ovako. Džambo, noćas mi se leti, letio bi po nebu do neba. To je tiko sanjanje. Kako? A, to je tiko da ti sanjaš. A jebi ga sad isto. Alo. Ma što će na odgovor B? Odjedi! Odjedi! Alo! Neću da se čuje. Dobro, sada rećemo šta je. Odjedi! B, to će na odgovor B. Eto, viš B. Neću! Ovce ne lete. Ali umjetnički majmune. Ovce ne lete, nema nikakvog umjetnika. Da ti meni objasni. Daj, makni se. Samo, ne, ništa priče, samo čuti, ajde. Remzo je revizor, samo ti sjeti. Makni se! Daj sad, daj govori, daj se šalom razgovaraš. Lete dvije ovce. Jedna žuta, druga desno. Koliko košta kila sira krabičkoga? Ništa. Ako je ješ, imaš jedan vrta pista. Ma ništa, neću otkovojiti. To kistra. A to ti je beba. Remzo, daj mu ti pomogni, reci koji je točan ovdje. Ajde, govori. Neću. Be. Ne čujem ka. Budalo B. Budala ti je tata. A nije mama, tata. Pa daj mu zahvali. Reći ti, možeš ti pomoći njemu. Pa nema samo B, ajde, govori šta je. Kako ja sam došlo? Tako sanjao da ne bi stranio. Kako? Sanjao da ne bi stranio. Ko je kretijan isto, Remzo? Koga ti šareš meni jebote? Pa ja ću ovaj nemoguće misli stvarno poluditi, ja majke moje. Ja sam skrist... Lansina s neba vrakte jebat. Ajde, ajde. Jara, ne pogađaj. Ti pisao ovo? Daj, Remzo, zvaki. Je pizdu mate, no on pisao, to je džambovo maslo. Ne, ovo je džambo. Laže. Remzo, daj objasni, molim te, ovo što ti ja sam pisao, ti šuti. Daj, molim te, Remzo. Pa nisam ja naivan. Remzo, gledaj me. Pa što ti misliš da sam ja budala? Ne, ne, ne. Ko što ste vi? Remzo, zagrli Jarana i gotovo, ajde, pomogao si mu, rekao je da točan odgovor B. Je B, je. Je B. Znači, Jarane, točan odgovor je... A kuja te boli? E, pa točno, da, to ti je B, ajde. Bez ovce. Da.